mene, od nas uopšte, ovaj, kako zove, osuđuju sve to, tako da ovaj, ne gledaju svoje dvorište, gledaju tuđe, tako da mislim da svi osuđuju. Imam neki trip u svojoj glavi da sam najgore, evo, veruj mi, to stalno pričam tako. Ja, što se tiče mene, kapiram kao, treba osuditi svakog i tako dalje, kapiram da me osuđuju, ali ja sebe ne vidim kao grešnu osobu. Da kažem, ja se pojedu, dobio informaciju da ga je supruga ostavila, razvešće se po izlasku odavde, samo 3 mjeseca će biti... Ako se ovo posjeća malo Zadrugu 1? Ne, apsolutno ne. Ne može se poredi. Iskreno prvo ne. Zato što... A si očekivao da supruga tva možda uđe u Zadrugu? Ne, ni jedne sekunde, zato što sam 100% siguran da neće ući u Zadrugu. Ni u emisiju sad. To, pazi, ti kad mi kažeš tako, već nije mi dobro, veruj mi, ne znam šta bih ti rekao. Ali sam apsolutno siguran da neće ući u emisiju, da neće doći ovdje poznavajući suprugu, bivšu suprugu. Ne znam više nikako da oslovim. Mislim da neće doći u emisiju, da nema šanse poznavajući nju. Ali opet poznavajući nju, opet nisam očekivao da će... Ne znam ništa bih rekao. Kapira da ti mogu teži. A sad, na primjer, vi ste unutra, ja kažem, to je paralela neka sa Zadrugom 1, nikad ništa nije isto. Ali sad, šta bi ti uradila? Vi sedite, Ivana uđe, ulazi u Zadrugu, ono, dovozi auto, ona muzika. Veruj mi da bi zapalio. Isti sekundu. Ne želim uopšte da... Ali znam da ne bi ušao, zato što, evo, možemo otvoreno da pričamo. Zadruga 2, kad se izdešavalo sve ono u Zadruzi 2, kako se zove, imala je ponudu da uđe u Zadrugu, ali je neko ko uopšte nije iz tog fazona, neko ko je totalno van ovog sveta, van cijele ove priče, ali opet, ajde iskreno da pričam, bez obzira na sve što će ljudi reći, a, znaš, ti dobro, si krivo. Dobro, sad si ti lično uporedio Zadrugu 2 i ovu situaciju. Nema, ti, Tara, uvek preformulišeš drugačije ti svako pitanje, svaku reč, drugačije, vagaš svaku reč i drugačije preformulišeš. Nema veze Zadruga 2 sa Zadrugom 4. Ne znam šta sam teo da kažem. Da, ona je neko ko uopšte neće ući u Zadrugu, 100% sam siguran, ali negdje imam taj crv sumnje zato što nisam očekivao da će doći do ovoga do čega je došlo. Ali opet kažem, ja sam kriv zbog svega. Ne do ovoga šatarom, kao što sam rekao, ja se uopšte ne kažem što sam šatarom. Nego zbog vašeg internog odnosa. Da, zbog našeg nekog dogovora, zbog naše neke priče, to je to. Pa dobro, onda možda isu sada sklopi priču, vidi, gotova je priča, gotovo je, bolje sad da uđe, mogu da zaradi. Šalim se, ne bih pobegao, znači uopšte suočio bi se sa tim, ali začudio bi se i razmišljao bi o tome. Da li je to osoba s kojom sam bio 7 godina, da li je to ta ista osoba s kojom sam provodio vreme? Kako bi si ti ponašao danas? Ili ne poznajem uopšte? Pa ne mogu sebe da stavim u tu poziciju, iskreno. Samo bih se vratila na ono prethodno, Nenad me prekinula, što se tiče toga kako ljudi gledaju ovo napolje i sve to. Ja kapiram da sam ja i osuđena i ovako i onako. Ja to gledam s neke, da kažemo, realnije strane. Šta je imao, da kažemo, sa svojom suprugom, supruga njega ostavila. Čovjek će se razviti za 3 mjeseca. 3 mjeseca sam devojka ljubavnica, posle toga ću biti zvanična devojka. Jednog dana supruga, daj Bože, za 10 godina, 5 godina. Kako se zovu deca? Ja već to imam. Kako? Žika i Pera. Ne, neću da kažem. Dobro, nemamo, nismo ni pričali ovdje. Sprema sve, pa gotovo. Tako da, u suštini, vidim sebe sa njim do kraja života, ne vidim sebe kao grešnu osobu. Pitanja sa Instagram, proletit ćemo. Neka se ti ja možda postavio, izdvojili smo. Tara, da li bi rodila Nenadu dete? Da. Da li misliš da si primjer mladim devojkama? Ne interesuje me. Da možeš da vratiš vreme, da li bi bila sa Čorbom? Ne bih. Zašto javno ne izviniš Kiji i njenoj mami Nadici? Kiji sam se izvinula što sam je spomenula, Nadici nemam zašto. Da li si stvarno zaljubljena? Da. Kako bi reagovala se pojavi Mateja i pitati da ponovno budete zajedno? Što se tiče te osobe, s obzirom da po ulazcima i takako saznajem šta i kako, od Nadežde je to počelo, šta dečko piše napolje, šta misli o meni, mogu samo, ja mogu da psujem, mogu samo da ga napušim kurcem ovako javno, a to ću tek da uradim kad budem izašla odavde. Tako da, opet mu kažem, evo ja ću mu javno reći da bi mu bilo bolje da prestane da mu uzima usta, da se ne bi gore probao nego što će kad budem izašla odavde. Nastavi. Da li mislite da vaša veza može opstati nakon realitija? Će opstati. Hvala. Ša, da li si zaljubio Taru zato što podsjeća na bivšu Dacu s kojom je trebalo da se veriš? Ne, ne podsjeća Tara uopšte na Dacu. Tara podsjeća na jednu drugu devojku sa kojom sam bio. Kako se zove... Za kojom patim kao i dan dan. Ne. Šalim, samo malo šala. Don't kill me. Ne, ušao sam u vezu zato što je luda kao ja, zato što je kao ja. Najlepši i najgori događaj u kući, a vezan za vas dvoje?
Najgori događaj... najgori događaj... Pa ta ljubomora i to, to što me... Brate, mene ne zanimaju one žene po kući i to uopšte. To što mi stalno pravi scene... Sve što nema, nije krvno srodstvo, ne može. No, ovo je malo lupanje gluposti. Ali kažem ti to, to me generalno nervira. A najlepši, je li tako? Najgori, najlepši po, po ljubac. Da li se plašiš da će Ivana ući u zadrugu? To sam te već pitao. Ne plašim se zato što sam apsolutno siguran 100% da neće ući u zadrugu. Da. Da li je bilo seksa do sada? Ma nije. Ne? Jeste, pa koga briga, bre? Jeste. Nego on sve kao nešto će da sakrije, ajde. Jeste. Jeste. Da možeš da vratiš vreme, da li bi prekinuo odnos sa Tarom kad si saznao da to Ivani smeta? Izvini... Da možeš da vratiš vreme. Da li bi prekinuo odnos sa Tarom kad si saznao da to Ivani smeta? Vreme ne može da se vrati, idemo dalje. Da li ti je žao što si prerao suprugu? Žao mi je što je došao do svega ovoga, ali mi nije žao što sam sa Tarom. Poslednji, da ti Ivana sve oprosti kada izađeš napolje, da li bi ostavio Taru? Ivana mi neće oprostiti nikada, zato što poznajem Ivanu. Poznajem osobu s kojom sam bio 7 godina i baš sam o tome pričao sinoć sa Tarom. Dobro. Par veselih pitanja za sam kraj. Šta bi radije? Najgluplje pitanja iziskuju najgluplje odgovore. Šta bi radije? Da možeš da vratiš vreme ili da vidiš budućnost? Da vidim budućnost. Još jedno ovo. Da možeš, šta bi radije? Da možeš da obrišeš sve ove događaje od tvog ulaska u zadrugu ili da pobediš u njoj? Da izbrišem sve. Da obrišeš sve ove događaje. Ovo je pitanje ono da li ti mama i tata znaju da si gej. Ne, nego da li bi mi izbrisao mene ili da bi pobedio u zadruzi. Vrlo jednostavno. Da li želim da pobedim u zadruzi ili... Nemam odgovor na ovo glupost. Šta bi pre? Da pobediš u zadruzi ili da izbrišeš sve u zadruzi? A da pobedim u zadruzi. E, tako. Okej. Tara. A ne želim da pobedim u zadruzi. Molim. Šta bi radi? Da imaš najveći hit ili da se udaš za ša po cenu da se odrekneš muzičke karijere? Da se udam za ša, da se odreknem svega. I da pronađeš pravo, da li bi radije da pronađeš pravu ljubav danas ili da dobiješ na lotu za 2 godine? Ja sam sve pravu ljubav pronašla. Wow. Ovo je baš bilo lepo za sam kraj. Pošto evo, protačali smo i ne bi da večeras otkrijemo sve. Ovo je jedan presek trenutnog stanja. I za kraj ovog vašeg gostovanja, jer će mi se uskoro u studiju pridružiti Miki i Stanija, ali ne smete ih ni sresti, ni videti, pošto vi nemate dodira, jedin dodir sa Spoljašnjim svetom sam ja.